manja da izdresi, da imate neki predlog? Pa ja imam jednu ideju, možeš da ideš u zelene šape, tamo je dresura, možeš tamo da interesiraš Bonija. No, pa može, ja mislim da bi mu pomogli. Ali ja mislim da je ovako dobar. Hajde da probamo se. Stvarno. Hajde da probamo. Ja mislim da će biti dobro. Pa ću pokažem put. Hajde. Pari, jer je on relativno mlad pas sa koji je došao kod nas, pa nema nepunih par meseci, možda ima 3-4 meseca, tako da ni on nije mnogo istreniran, ali onako, neke od najosnovnijih stvari koje treba da znate jeste da oni vas apsolutno ništa ne razumeju. Oni naš jezik ne pričaju, oni vas gledaju, oni gledaju kako vi mašete rukama, kako vi pričate, kako vi gledate njih, i oni na osnovu toga reaguju. I ono što je najbitnije jeste da vi njima privučete pažnju. Znači, morate ih trenirati uz neke poslastice, bilo da su to keksići ili bilo da su to neki delići kostiju ili tako nečeg, recimo džigerice ili nešto i supe, to najviše vole da jedu. Ako imate meso da im date, slušat će vas, sve će raditi. Samo da dobiju nešto lepo. Neco? Ako ne možete da im privučete pažnju, onda krenete neke lude pokrete da radite. Pa da. Pa onda krenu prema vama. Oni prate svaki vaš pokret očima i oni se pokreću tako što kada vi njima nešto pokažete, oni prate vas očima. Yeah.